Šta to radiš? Ne, Deba. Čime? Pa, malinom. Pa će se meće kafa? Tu dole možda izlazi ono samljevena, jel da? Nino, ma ništa, voli se naspa kafa. A dole izlazi. Nino, je to nekakav novi zrin? I baš mi je lako da ne. Samo što je ovdje dobro, samo što je dobro otpada ako začekam okno. Da vidimo, jel se šta sam jela? Ne može. To je drži ti gori, ja ću da otvarte. Ti gori drži. Imam još čini nešto. Da vidim. Čekaj. Ima.